Poštovani gledaoci, još jednom dobro jutro. Ovo je jutarnji program televizije Leskovac. Kao što sam najavila na početku emisije, naši gosti dolaze nam iz osnovne škole Josif Kostić. U pitanju je profesor Saša Stojanović, profesor matematike iz ove osnovne škole. I učenici ove škole, učenica Elena Bjeletić i učenik Rastko Milenković, oni su osmaci u ovoj školi i što je još važnije, oni su na nedavno održanom opštinskom takmičenju iz matematike osvojili nagrade. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Hvala što ste nas pozvali. Profesore, ako nemate ništa protiv, da krenemo priču sa decom. Naravno. Ipak su oni... vi ste naravno zaslužni za njihov uspeh jer ste radili zajedno, ali da evo čujemo najpre mladu Elenu, ona je inače osvojila prvu nagradu, je li tako? Da li su zadaci bili teški ovaj put, jer ti, koliko sam ja upoznata, učestvuješ od ranije na ovom takmičenju? Zadaci nisu bili teški, konkurencija je bila jaka, ali ja sam dosta vežbala za to takmičenje i tako da sam osvojila prvu nagradu sa osvojenih 80 poena. Volim matematiku jer zadaci mi predstavljaju zadovoljstvo, volim da ih vežbam i da otkrivam nova rešenja. Lepo. Ono što očekuje tebe je naredni, da kažem, korak u ovom takmičenju, odnosno na rang, viši rang takmičenja, to je okružno takmičenje. Jeste, to tako. Je za 10 dana, počela sam da vežbam. To je vrlo brzo. Jeste. Dakle, vi već radite. Da, naravno. Da. I nadam se najboljem uspehu na tom okružnom takmičenju. Da li stigneš, Elena, da pored obaveza u školi, bliži vam se, naravno, verovatno već uveliko ste u pripremama za upis u srednju školu, je li tako? Da li stigneš ti sa svim tim obavezama? Imam dosta obaveza, ali isplaniram dobro vreme, tako da stignem i da vežem i za takmičenje, i za školu, i za sve vanškolske aktivnosti. Dobro, da sada čujemo ovog mladog momka koji sedi pored mene, Rastko Milenković. Rastko, ti si osvojio drugu nagradu, je li tako? Tako, pa kako je bilo? Pa zadaci nisu bili toliko teški, ali nisu mi baš odgovarali ti zadaci. Zašto? Pa u tome nisam baš najbolji. U oblastima tih zadataka nisam baš najbolji i onda... Nisam lepo uradio. Dobro, ali to ne znači da nećeš dati sve od sebe već za, eto, 10 dana, kako kaže Elena. Da. Pa vežbamo već sa razrednim, vežbamo i kod kuće i pratimo nastavu na normalnim časovima. I to je to. Nadamo se da ćemo bar neko od nas da ode na republičko takmičenje. To je onaj najviši rang koji vas očekuje, iskreno se nadam da ćete postići uspeh na ovom takmičenju koje dolazi ubrzo. Ja bih sada da razgovor malo prebacimo na našeg profesora. Da li ste zadovoljni uspehom vaših učenika? Pa iskreno ja jesam zadovoljan prvom nagradom koju osvojila Elena Bjeletić i na opštinskom takmičenju nije lako izboriti se za prvu nagradu, konkurencija je jaka, ima puno učenika i naravno svi su najbolji. Tako da u toj konkurenciji jednostavno se treba probiti biti bolji od drugih koji su takođe, da kažem, najbolji naravno, u tom smislu, sve tako od sebe da, kao i apsolutno, vi, znači sve su to odlični učenici, dobri tako matematičari, tako da je to je dan kada se dolazi da odmere njihovo znanje koje su stekli tokom ove školske godine i prethodnih školskih godina. Meni je stvarno zadovoljstvo što ste ovoga jutra moji gosti, odnosno gosti naše televizije, jer ovakve pozitivne priče u svemu onome što je, a mnogo toga je negativno oko nas, baš mislim da su za jedan početak dana baš onako... Vrlo lepo. Vrlo lepo, da. Prvo
profesore, kakva su vaša, da kažem, očekivanja od ovog narednog ranga takmičenja? Deca se uveliko pripremaju, evo čuli smo. Pa da, naravno, mi svakako radimo u školi, pripremamo se na redovnim časovima. To je neko školsko gradivo, naravno radimo na dodatnoj nastavi, tu se pre svega rade zadaci za takmičenje i to je taj neki vid ciljane pripreme za učešće učenika na takmičenje. Svakako nadamo se i trudimo se, to je naš cilj, da bar neko od njih, ja bih voleo naravno da to budu svi, ali to je vrlo teško, jednostavno u praksi se ne dešava, ali da bar neko od njih izbori plasman na državno takmičenje, što je, ponovo kažem, izuzetno veliki uspeh za učenika, naravno i za njegovog nastavnika i za školu. Svaka škola je ponosna na taj način na svoje učenike. Elena je već bila na državnom takmičenju jednom, je li tako? Da, jeste, da. Jeste, bila sam u 6. razredu. Mm-hmm. Održana u Nišu zbog korone, pošto je trebalo u Beogradu, ali zbog korone su u više gradova raspoređeni takmičari. Da, pa dobro. Eto, samo učešće u tom najvišem rangu je uspeh, je li tako? Da, to je, ponovo kažem, izuzetno veliki uspeh. Jednostavno, to se ne dešava tako često. Ali posebna je čast. Gospodine Stojanoviću, recite mi kako vi prepoznate talenat kod dece? Pa, ova deca su očigledno talentovana. Naravno da jesu, inače ne bi bili ovdje, to je jasno. Pa pre svega prepoznajem talenat njihovim dolaskom u 5. razred, kad ja krenem da im predajem, pošto predajem od 5. do 8. Kroz njihovu aktivnost na času, kroz kontrolne zadatke, pismene zadatke, kroz zalaganje tog deteta, jednostavno se tu vidi i osjeti koje dete ima nekog većeg dara i sklonosti ka matematici. Dok radimo zadatke za vreme časa, jednostavno dete koje ima dara za matematiku, sposobno je da iznese neku novu ideju specifičnu za neki zadatak i to je to neki signal da taj učenik jednostavno malo iskače iz nekog koloseka, da kažemo standardnog rešavanja školskog zadatka, znači zna lepo da misli na možda malo drugačiji način i to je otprilike putokaz za njegov dalji razvoj u smislu unapređenja znanja matematike i tako dalje. Naravno, pratim i takmičenje u 3. i 4. razredu osnovne škole, dok su oni još i kod učiteljice, posmatrajući, znači, rang liste i tako dalje, pa i tu, da kažem, na neki način identifikujem učenike koji, eto, imaju potencijala i dara da kasnije, kad krenu od 5. do 8. razreda, nastavimo sa tim radom, koje su, naravno, i, da kažem, moje kolege i koleginice uložili u prethodnim razredima, radili na njihovom razvoju i nadograđujemo kasnije i trudimo se da postignemo što veće uspehe i tako na taj lep način predstavimo našu školu. Jasno. Vi ste, naravno, podrška vašim učenicima, ne samo što sa njima sarađujete, radite. Vi ste ih na neki način i motivisali. Poklonili ste im knjige iz matematike. I to neobična knjiga, malo neobična. To je jedan mali simboličan poklon u smislu jedna ozbiljna zbirka zadataka, Put do šampiona matematike, doktora Vladimira Stojanovića. Kod Elene je jedan primjerak te knjige. Da, jedan primjerak. Tako da je on vrlo koristan, to su odabrani zadaci, ciljani za dodatnu nastavu, za pripremu takmičenja, logički, kombinatorika, geometrija, jednačine, nejednačine, tako da od svega ima tu pomalo za njihov dalji razvoj. Svakako, pomoći će sad u 8. razredu, da kažemo, sa okružno takmičenje. Imamo mi još puno zbirki, znači iz ranijih razreda koje smo nabavljali, također vrlo kvalitetne. Od izdavača, to jest koje se plasiraju iz Društva matematičara Srbije, to je pre svega, znači, literatura koja se koristi za pripremu takmičenja u osnovnoj školi. Jeste vi već prelistali tu knjigu? Prelistala sam oblasti koje se nalaze u njoj. To je za 7. i 8. razred, tako da sve što mi treba mogu ovdje da pročitam. I formule, i zadaci. Ti, Rastko, jesi li pogledao knjigu? Jesam, isto sam je. Vidio sam da su zadaci vrlo za dodatnu nastavu.
I to je to. Mislim da će ta zbirka da nam pomogne u spremanju okružnog takmičenja iz matematike. E, dobro. Kaži mi, šta ti planiraš? Koju srednju školu da upišeš? Gimnaziju, prirodno-matematički smer. To je... Nekako to uvek, od uvek želim da idem na prirodno-matematički smer. Da li će matematika biti, može, zdravlje i u buduće tvoje opredeljenje za studije, eventualno? Da, mislim da ili matematiku, mada ili fiziku ili hemiju. Nešto ta tri ću da studiram. Da, i tu ima matematike dosta. Da, da. A svakako prirodne nauke. Da, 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 da. Odlično. Elena, ti šta planiraš da od srednjih škola, koju planiraš da upišeš? Osim matematike, ja volim dosta informatiku, tako da ću da upišem IT smer u gimnaziji. To ima i matematike i informatike, tako da je to savršeno za mene. Pretpostavljam da nameravaš i da studiraš, ili tako? Da, matematiku. Koji su ti matematiku? Da. Znači, ovo će biti buduća profesorka matematike. Odlično. Elena, ti si nama nekako zanimljiva i kao devojčica koja je zabeležila mnogobrojne uspehe na raznoraznim takmičenjima. Da li možeš da nam nešto od toga kaže, šta si sve, gde si sve učestvovala, šta si sve osvojila? Ja sam dugogodišnji takmičar, takmičim se drugog razreda osnovne škole. Počela sam sa mislišom, a pre prvog razreda ja sam znala neke osnovne računske zadatke iz matematike, tako da sam imala predznanje za prvi razred. U drugom razredu sam se takmičila iz misliše i u trećem. U četvrtom nije održano zbog renoviranja škole. Osvojila sam drugu nagradu i pohvalu na tom takmičenju. Posle u trećem i četvrtom razredu takmičala sam se iz drugog takmičenja iz matematike. To je malo specifičnije takmičenje zato što je mnogo komplikovanije. Ima i teorije, ima i geometrijskih zadataka. Nije samo logičko kao za mislišu. Onda nastavila sam i u petom razredu da se takmičim. Sa razrednim smo se pripremali za sva takmičenja od petog do osmog razreda. Vežbam kući i zbirki, imam od ranijih godina pa sve to prelistam. Onda najveći uspjeh sam osvojila u šestom razredu, zato što sam bila prva na opštinskom, školskom i okružnom i plasirala sam se na državno. I u četvrtom si bila prva na okružnom, je tako, da, ako dobro pamtim. Da. Isto matematike. Tamo sam maksimum broj poena, 100 poena sam imala u četvrtom. Tad si se pripremala sa učiteljicom, naravno. Da li si, ja koliko sam informisana i koliko sam, kako sam čula od tvog profesora, ti si svestrana devojčica i imaš uspehe i iz drugih oblasti. Tebe jednako interesuje i srpski jezik, je tako, književnost. Da, takmičila sam se isto iz gramatike srpskog jezika u petom razredu i Rastko je tad bio na takmičenju. A, i on? Da. Znači, on je također svestran, mali deček, dobro. Osvojila sam prvo mesto na opštinskom i treće na okružnom. Volim da pišem i pesme. Lepo. Takmičala sam se u raznim konkursima. Slobodno se ti podsjeti i kaži nam lepo šta si ti sve to osvojila. Osvojila sam prvo mjesto za pesmu Svako od nas po neki biser krije. Ta pesma predstavlja, posebno je važna za nas osmake koji ne znaju šta će da upišu u srednju školu. Koju srednju školu da upišu i... To znači da svako u sebi neki biser krije i svako ima neki talent koji možda i ne zna da ima. To je zaista istina. Samo bi prava je sreća kad ljudi otkriju ono što nose u sebi, taj neki dar. Sad neko možda ima, kao na primjer ti, eto, ti si talentovana za više stvari, ali će verovatno nešto prevagnuti. To nešto je u stvari ono pravo koje će obeležiti tvoju budućnost. Nadam se matematika. Eto, znači ipak je matematika na prvom mestu. Pa to je lepo stvarno. U slobodno vreme volim i da crtam.
prijavila sam se na razne konkurse i osvojila prve nagrade. Mm-hmm. Naprimjer, u petom razredu osvojila sam prvu nagradu za jedan konkurs koji je bio baš zanimljiv. Nije bio onako obično kao na papiru da crtamo, već je odugašamo novogodišnje kugle koje bi se kitile na jelku. Mm-hmm. Ja sam to temperam ukrasila i izabila sam moj rad kao najbolji. Lepo. Verujem da ima puno toga, ali mi, nažalost, nemamo mnogo vremena. Rastko, iskreno se nadam da si i ti, evo kako smo čuli, zainteresovani za druge, naravno, oblasti, da ćeš i tu, ukoliko budeš iskazao želju srednje škole, tu sada pred vama, mislim, ima i tu takmičenja raznoraznih. Naravno. Za vrednu decu i vredne đake, mislim, uvek ima mesta. Naše škole ipak pružaju, to složit će se i vaš profesor, i ne samo da se otkriju talenti dece kao što su vaši, nego i da se taj talent, dakle, ispolji na najbolji mogući način. I razvija, neguje tokom vremena i njihovog školovanja u tim školama. Naravno. Meni ostaje da vam, možda je bilo još nečeg što smo mogli da pričamo, ali vremena je malo, bit će tu prilike još neki drugi put. Ostaje mi da vam se zahvalim što ste bili naši gosti ovoga jutra, da vam naravno poželim uspeh za već desetak dana, je li tako, na okružnom takmičenju, da osvojite ta neka najbolja mesta, najbolje nagrade u stvari, i da naravno krenete i dalje na državno takmičenje. I naravno, ostaje mi da vam stvarno poželim od srca da ono što ste planirali, a ne sumnjam da će biti tako, što se srednje škole tiče, da to i upišete. Verujemo da će biti tako. Hvala vama što ste nas pozvali, što ste odvojili malo vremena da čujemo i naše najbolje učenike ili one među najboljima iz naše škole Josif Kostić da gostuju kod vas u emisiji. Naravno, uvek ima mesta za mlade, pozitivne i uspešne ljude. Hvala još jednom.